Javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo u Zrenjaninu je, kao što je već poznato, preduzeće koje se bavi održavanjem komunalne higijene u gradu Zrenjaninu i u svom radu permanentno teži ka podizanju kvaliteta usluga koje pruža građanima. Kaže Danijela Tančić, PR ovog preduzeća. Mi se trenutno nalazimo na Trgu Slobode u strogom centru grada, gde možete da vidite da naše radnice aktivno rade na reparaciji klupa u centru. U planu je da se do kraja nedelje reparira 12 klupa, znači na istim će biti zamenjene stare daske, montiraće se nove i klupe će biti komplet ofarbane sa visoko kvalitetnom farbom. Ovo je prava jedna prilika da će građani, kada imaju slobodno vreme, moći da prošetaju i da se na klupama odmore u društvu svojih prijatelja. Na ovom poslu je angažovala kompletna građevinska grupa, a poslovi se planiraju da budu završeni do kraja nedelje. Nadamo se da će restaurirane klupe sa uvek uređenim, cvetnim i čistim centrom grada izazvati kod naših građana pravi ugođaj i zadovoljstvo prilikom svakodnevne šetnje.